Dobar vam dan i dobroveče. Ja sam Vesna Damjanić. U Oku ekonomije večeras govorimo o tome da li je vakcina nafta ovog novog doba. Od prošle nedelje na institutu Torlak se puni, a plan je da se što skorije proizvodi ruska vakcina protiv korone. U oktobru bi trebalo da bude izgrađena nova fabrika za proizvodnju kineske vakcine u našoj zemlji. Dok traje trka u svetu za vakcinama, činjenica je da je u prednosti onaj kome su vakcine dostupne, a u još većoj prednosti onaj ko vakcine proizvodi sam. Koliko je važna činjenica da će Srbija imati sopstvenu proizvodnju vakcina? Da li globalno gledano vakcine postaju sredstvo političke meke moći države i uticaja država? I koliko se svet promenio ekonomski od početka epidemije? To su teme u Oku ekonomije, a moji gosti su konsultante za imunizaciju UNICEF-u, dr. Dragoslav Popović. Dobar dan, dobroveče, hvala što ste goste RTS-a. Naučni savjetnik Instituta za evropske studije, Slobodan Zečević. Dobar dan i vama, hvala što ste tu. I Pavle Zelić iz Agencije za lekove i medicinska sredstva. Dobroveče i vama. Hvala što ste gosti RTS-a. A da li Evropska unija gubi političku i ekonomsku snagu jer sama ne proizvodi dovoljno vakcina i šta će tim povodom da uradi? Iz Brisela izveštava dopisnik RTS-a Dušan Gajić. Dušane, dobroveče i tebi. Dobroveče. Dušana ćemo videti kasnije u toku emisije. Evo, doktore Popoviću, da li su vakcine nafta novog doba? Ne znam sad da li su baš nafta novog doba, ali meni je strašno važno da je ta vrednost vakcina prepoznata u ovom periodu. Na tome se dugo radilo. Mi smo upravo izašli iz jednog perioda koji je bio dekada vakcina globalno od 2010. do 2020. Ova situacija i 2021. godina je definitivno godina vakcinacije. I ono što je najvažnije, kao što kažem, to je da su te vakcine prepoznate kao jedan resurs. Mi u medicini nemamo efikasnije sredstvo od vakcina. One su nama potrebne sada da bi upravo se izborili sa ovom pandemijom, kako ste vi rekli, da bi izašli iz ove situacije. A kažite mi, je li ova pandemija zatekla svet kada je reč o vakcinama? Da li su vakcine toliko bile važne i ranije? Vakcine su bile važne i ranije, ali njihova važnost nije bila prepoznata. Da li smo zatečeni? Naravno da jesmo, ali isto tako mislim da ono što se desilo tokom prošle godine je bilo nešto što je istorijski moment, ta jedna mobilizacija i nauke i industrije da se prvo razviju te vakcine, a onda i da te vakcine krenu ka svim zemljama svijeta. Tu smo sad očito zapeli u jednom momentu, ali mislim da dobit koju smo ostvarili razvojem nauke i tehnologije u toku prošle godine je nešto što će potpuno da promijeni taj horizont i vakcine u budućnosti. Mislim da smo dobili mnogo, da smo iskoračili jedan ogroman korak i tehnološki i naučno i da će se to u buduće odraziti na polju sprečavanja i onih bolesti koje ranije nismo mogli sprečiti vakcinama. A kada govorimo o tome šta se dogodilo politički gledano, mnogi kažu da je sada u toku opet hladni rat istoka i zapada zbog vakcina. Vest dana jeste da je Nemačka rešila da poruči 30 miliona doza Sputnik V vakcine. Je li to znači da su popustili politički, što bi se reklo, tom tvrdom stavu da nisu potrebne vakcine sa istokom? Očigledno su popustili, očigledno nemaju dovoljno vakcina. Iako je Thierry Breton, evropski komesar za trgovinu, govorio da će oni krajem ove godine imati 3 milijarde vakcina, odnosno da će otvoriti još 53 fabrike na teritoriji Evropske unije za proizvodnju vakcina, znači da je procena Nemačke da neće biti dovoljno vakcina i to je sigurno uzrok uvoza ruske vakcine. I zaista ovo što je gospodin Popović rekao, sad meni se čini da su vakcine postale važnije od nafte, mislim u ovom trenutku, jer to vam omogućava da u stvari krenete u privredni razvoj. Onaj ko je prvi imunizovao stanovništvo, prvi je i ostvario ogromne profite, to je Kina koja ima 2% rasta u prošloj godini. A u ovoj godini, recimo, mislim da imaju nekih povećanja industrijske proizvodnje samo za prva dva meseca od 35%. Znači, oni koji su prvi izašli iz COVID krize, počeli su prvi da proizvode, onda su ovi drugi koji ne proizvode morali njima da se obrate i da uvoze njihove proizvode. A da li je, kažete, važnije od nafte, a da li je i posredi zaista taj hladni rat između država istoka i zapada? Pa jeste, zato što videli ste da je dosta dugo Evropska agencija odbijala da pre svega uopšte kinesku vakcinu nisu uzimali obzir, a dugo su odbijali da daju dozvolu Rusima za
za korišćenje njihove Sputnik V vakcine za na teritoriji Evropske unije. I mislim da je ovo sada što se dešava, u stvari, da su to unilateralne odluke pojedinih država članica Mađarske, Nemačke u ovom trenutku, a i Slovačka je to isto pokušala, pa je pala vlada Igora Matovića zbog toga što je uvezao 200.000 ruskih vakcina. Prema tome, zaista je to postao neka vrsta hladnog rata. Zna se, recimo, da zemlje Zapada su kupile 90% američke vakcine. Znači, oni su praktično uzimali samo od američkih proizvođača. I to je jasno. Opet, s druge strane, imate tu meku moć Kine i Rusije koje pokušavaju kroz vakcine da ostvare političke kontakte, političke dobiti i političke prodore u određenim zemljama. Je se to tako gleda ili to tako jeste? Pa evo, kod nas jeste. Mi ulazimo u partnerstvo sa Rusijom oko proizvodnje ruske vakcine. Želimo da proizvodimo i kinesku vakcinu. Recimo, Alžir je isto taj zemlja koja je sa Rusima sklopila dogovor oko Sputnik V vakcine. Znači, oni žele da preuzmu tehnologiju i da proizvode vakcinu na teritoriji Afrike. Prema tome, mislim da je ostvarena jedna pobeda u oblasti nauke, zaista u rekordnom roku. Za 10 meseci osvojili smo nešto što nam je trebalo 10 godina. E sad je stvar proizvodnje, znači proizvodnje tih količina. Kapaciteta. Šta tako kažu, gospodine Zeliću, neka procena je, sada ima 13 vakcina u svetu. Procena je da je ove godine potrebno 10 milijardi doza vakcina. Kako to proizvesti? Ko proizvodi te vakcine? Pa evo, trenutno, znači, proizvođači su iz različitih teritorija, iz različitih delova sveta i naravno najveći proizvođači vakcina inače. 13 vakcina koje vi pominjete su one koje su registrovani, ali evo, ja sada izvukao sam najnoviji izveštaj Svetske zdravstvene organizacije koji govori o tome da imamo čak 275 vakcina u različitim fazama razvoja, od čega 91 u kliničkim ispitivanjima. Znači, ogroman broj proizvođača, istraživača, instituta, farmaceutskih kompanija trči ka toj završnoj liniji. 13 kompanija su je prešle i oni će u suštini biti najveći proizvođači. Očekujemo da samo među njima se proizvede upravo tih 10 milijardi doza i kapaciteti za to postoje. Da li se ikad ranije proizvelo 10 milijardi doza? To zvuči zaista... Ali nismo imali ni ono što smo sada upravo diskutovali, to je da tako brzo razvijamo vakcine, ali pokazalo se da kada se zaista celokupna svetska naučna zajednica, istraživači, instituti i konačno finansijska sredstva odvoje, moguće je to proizvesti. Sada praktično Kina i Indija, koji su dominantni proizvođači i inače svih lekova, su sve resurse upotrebili na ovoj strani. AstraZeneca se pre svega proizvodi u Indiji, ali očekujemo da i za taj ogroman broj tržišta, jer ove vakcine su sada registrovane u 100 zemalja i samo AstraZeneca 108 zemalja, Pfizer 100 zemalja, ali Sputnik i Sinopharm 62, odnosno 45 zemalja. Sve te zemlje očekuju da dobiju te vakcine. Mi ih u Srbiji imamo, ali imamo jednu veliku prednost. Mi imamo našeg proizvođača koji se sada uključuje u tu trku i mi postajemo deo te vrlo uske grupe država koje mogu same da proizvedu bilo koju vakcinu, a u ovom slučaju onu koju svi najviše traže, vakcinu protiv COVID-19. Šta je potrebno sada se na Torlak od prošle nedelje, kao što rekoh, pune Sputnik V vakcine? Kada će moći da se proizvode? Od čega to zavisi? To je sledeći korak, ali bih ja naglasio da je u Torlak već niz godina ozbiljno ulagano i da smo mi upravo prošle godine zaokružili jedan ciklus proizvodnje sezonske vakcine, Torvax Flu. To bi, da nije bilo pandemije, bila ogromna vest i jeste vest zato što je ta vakcina uspela da spreči sudar dve epidemije, epidemije gripa sezonske i epidemije koronavirusa. Zbog toga nismo imali grip. Upravo tako, znači mi smo više nego ikada... Starija sestra korone. Vakcinisali nego protiv gripa više nego ikada, zato što smo imali domaćeg proizvođača, više ne zavisimo od uvoza i nikada više, nadamo se, nećemo zavisiti od uvoza. A ta vakcina je prošla sve faze razvoja. To je bio projekat Svetske zdravstvene organizacije u kojem je učestvovala i agencija, pre svega Ministarstvo zdravlja, Institut Batut. Svi mi zajedno smo prošli rigoroznu kontrolu. 285 indikatora smo morali da prođemo od strane timova SZO koji su sve to pažljivo posmatrali, ali ti indikatori su nam omogućili još jednu stvar, da mi budemo spremni i za pandemiju, jer neki od njih su se odnosili upravo na reagovanje u vanrednim
ranim kriznim situacijama, i ja to krizne situacije su se nažalost desile, ali mi smo bili sposobni da se suočimo sa time, ne samo zato što smo bili takvi i ranije, već zato što smo dobili odlične smernice i podršku sa ZOO. I sad za Sputnik V, za koliko može da se proizvode, čega zavisi, koje su to još dodatne kontrole, provere? Pa upravo neke od kontrola jesu one koje sprovodi i Ministarstvo zdravlja, inspekcija za proizvodnju, a takođe i svaka serija proizvedena na Torlaku će biti kontrolisana od strane nacionalne kontrolne laboratorije u okviru Agencije za lekove. Tako da kada te vakcine budu izlazile i na druga tržišta, one će imati sertifikat regulatornog tela koje je inspektovala i verifikovala SZO kao 50 najboljih na svetu. To moramo da istaknemo, da smo mi praktično među svim članovima Ujedinjenih nacija u samom vrhu po regulatornim kapacitetima za kontrolu vakcina, ali i drugih lekova. Da, ovde je ključno upravo to poverenje u vakcine. I rekli smo 10 milijardi doza je potrebno ove godine, a do sada je data neka procena 800 miliona. Znači, ni milijarda. Ne, mislim da treba da pogledamo u stvari malo širu sliku. Prvo, ja mislim da je svako ulaganje u vakcine izuzetno važno. Rusija i Kina prije 3 godine nisu postojale na globalnom tržištu. I vrlo je važno da su se te dvije zemlje pojavile kao novi proizvođači i da su oni spremni za nova ulaganja, jer nama treba još više vakcina. Drugo što je vrlo važno da svi shvatimo ovdje, pogotovo ovo je emisija o ekonomiji, tržište je eksplodiralo sa pandemijom. Mi govorimo o 13... Prevelika potražnja, ponude nema. Ali za 2 godine, ne. Za 2 godine tržište se vraća u neke drugačije okvire. Proizvodnja vakcine je nešto što treba da se gleda na dužu stazu, nešto što jako puno košta i tu je izuzetno važna vizija, a ta vizija ne može da bude izolovana od te neke globalne vizije, jer tržište je globalizovano. Jel se zna koliko košta jedna doza vakcine? Mi smo čuli i od 3 dolara i do 20 dolara. Pa mi za neke vakcine znamo, za ove vakcine koje imamo kod nas ne znamo, ali saznaćemo u jednom momentu. Mislim da je to jedno od pitanja koja... ono što je još važnije, to je da mi imamo vakcine, da snabdevanje vakcina je stabilno, da nam omogućuje da planiramo u narednih par mjeseci i da je država potpuno posvećena tome da se te vakcine obezbede. To mislim da je vrlo važno. A što se tiče globalne cijene, sa jedne strane mi smo imali taj neki globalni tender koji je napravio ta neka dva razreda, a razlike postoje. Mislim, u ceni naravno da razlike postoje, zavisno od tehnologije, ali moram da kažem isto tako zavisno i od ovog rata o kome smo govorili, jer nije sve nigdje nije slika ni crna ni bijela. Zašto ljudi imaju najveći broj vakcina iz Amerike? Pa kapaciteti u Americi su neuporedivi sa bilo kojom drugom zemljom na svijetu, a poslije Amerike recimo treća zemlja na svijetu je Belgija. To je jer je sva evropska proizvodnja koncentrisana tamo. Ali čini se da je to jedina evropska proizvodnja. Pre nego što odemo u Brisel da čujemo kako oni reaguju tu na proizvodnju koja ne zadovoljava još uvek njihove potrebe. Da li je sada Evropska unija na neki način i politički gubi taj korak sa Kinom, Rusijom s jedne strane, pa čak i s Amerikom sa druge strane? Vidim pre neki dan, gledao sam neku emisiju gde se kao preporučuje da se ne govori o tome da Evropska unija nije odgovorila na pravi način pandemiji. Mislim, kod nas i uopšte generalno, ali ajde da mi ćutimo, čak i mi koji smo pristalice evropske integracije, pa da ćutimo u ovom slučaju. Ovo je jedna od niza kriza koje su pogodile Evropsku uniju gde Evropska unija nije odgovorila na pravi način. Znači, mislim da zaista Evropska unija nije, Evropska unija nema, sem Velike Britanije koji je izašla iz Evropske unije, niko nema iz same Evropske unije tehnologiju proizvodnje vakcine, što je prestižna stvar. Videli ste šta su Rusi uradili, oni su svoju vakcinu nazvali Sputnik, upravo da bi dobili na prestižu. Znači, Sputnik je prva raketa koju su oni lansirali pre svih u svemir i onda hoće da kažu, već je Putin u avgustu najavio da oni imaju vakcinu. Znači, govore o svom prestižu, pre svega, tehnološkom. Evropska unija nema taj prestiž. Francuska je, recimo, član Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, jedina koja nema vakcinu.
nema svoju vakcinu. A bila je poznata kao, kao zemlja upravo... U farmaciji. Sanofi Pasteur. Idemo sada, hvala vam. Idemo sada u Brisel. Dušan Gajić je tamo. Dušane, najpre da bismo dobili širu sliku, kako uopšte teče vakcinacija u Evropskoj uniji, koliko građana je vakcinisano? Da, pa konačno reklo bi se da je došlo do dugo očekivanog ubrzanja procesa vakcinacije. Taj proces je u prva 2 do 3 meseca bio zaista dramatično spor, mnogo sporiji nego što je to bilo očekivano. Međutim, tempo koji je postignut u aprilu, pre svega zahvaljujući povećanim isporukama i proizvodnji Pfizer i BioNTech vakcine, kao i nekih drugih, je doveo do toga da se sada u aprilu govori o jednom ritmu koji je 2 ili 3 puta veći. Recimo, ovde u Belgiji je, kažu, bilo potrebno 3 meseca da bi se došlo do 1 miliona vakcinisanih, a 2 nedelje da bi se došlo do 2 miliona vakcinisanih. Vidimo, dakle, da se ovim tempom koji je sada postignut, opšte mesto o debaklu vakcinacije i neuspehu vakcinacije, sad postaje pomalo ipak jedan kliše koji ne odgovara više realnosti. Vidimo da 4 najveće zemlje Evropske unije, govorimo dakle o Francuskoj, Nemačkoj, Španiji i Italiji, sada vakcinišu tempom koji je sličan onom kojim se vakcinacija vodi u Velikoj Britaniji, koja je bila u ogromnoj prednosti na početku ovog procesa, početkom ove godine. Takođe, recimo, podaci govore da je 2,5 miliona ljudi vakcinisano u Francuskoj prošloj nedelji, slično se očekuje u ovoj nedelji, u Nemačkoj 700 do 800 hiljada ljudi dnevno. U Belgiji je, recimo, vakcinisano do sada prvu dozom 27% odrasle populacije, a podaci govore da je nekih 12 zemalja članica u ovom trenutku došlo do tog nekog tempa koji bi trebalo da obezbedi ne samo postizanje onog cilja koji je postavljen 70% vakcinisanih do kraja leta, već bi to moglo da bude i ranije. Naravno, ovo sve pod uslovom da ne bude novih neprijatnih iznenađenja, kakvih je bilo sa AstraZenecom i nekih drugih. Vidimo, recimo, da je Pfizer-BioNTech u ovom drugom kvartalu 50 miliona dodatnih doza, više nego što je planirano bio isporučio. Međutim, Evropa bi morala da iskoristi u potpunosti dostupne doze i AstraZeneca i Johnson & Johnson vakcina, oko kojih postoji više nedoumica i oklevanja kod građana, da bi postigla ovaj cilj od 70% vakcinacije, ali ovde se već vide neki znaci optimizma oko vakcinacije, pa se to odražava i na ekonomiju u prognozama ekonomskog rasta, a odražava se i na porast vrednosti evra. Da, Dušane, da li se razmišlja o tome da je Evropskoj uniji potrebna veća proizvodnja vakcine, odnosno da li ih epidemija na neki način opomenula zašto nemaju svoju vakcinu i šta planiraju već sa tim da urade? Da, pa nije sasvim, ja mislim, tačno da Evropa nema svoju vakcinu, odnosno da u Evropi nije razvijena vakcina. Pfizer vakcina je zapravo, kao što znamo, razvijena u Evropi. To je nemačka kompanija BioNTech koja je razvila, a onda je se u savezništvu sa Pfizerom ta vakcina proizvodi. Takođe, pomenuta je Francuska, postoji vakcina koja je u razvoju kompanije Valneva, ako se ne varam, koja bi trebalo da takođe bude u završnoj fazi. Ali kad je reč o proizvodnim kapacitetima, mislim takođe da to nije bio glavni problem za ovu sporu i za kasnelu vakcinaciju u Evropi. Evropa ima dovoljno proizvodnih kapaciteta i do ovog trenutka je proizvela nekih 300 miliona doza vakcina. Od toga je nešto više od 50% izvezeno iz Evrope u treće zemlje. I pre bi se moglo reći da je kašnjenje, ako gledamo iz te perspektive, uzrokovano time što Evropa nije nametnula kompanijama koje proizvode na njenom tlu ovaj princip prvo Evropa, kao što je učinjeno u Sjedinjenim Državama i Velikoj Britaniji, gde su kompanije uslovljene da ne izvoze u treće zemlje pre nego što se zadovolje domaće potrebe. Naravno, to nije jedini i možda čak ne i glavni razlog kašnjenja vakcinacije u Evropi, a kad je reč o sopstvenoj vakcini evropskoj, to
je verovatno teško govoriti o čisto evropskoj vakcini u situaciji globalizovane ekonomije, ali svakako treba očekivati da se više u budućnosti radi, o tome se već govori, na skraćivanju tih lanaca snabdevanja kako ne bi postojala zavisnost od komponenata za vakcinu iz nekih trećih zemalja. I najzad, ono što je možda najbliže toj čisto evropskoj vakcini je vakcina CureVac nemačke kompanije, koja bi prema informacijama dostupnim trebalo da bude odobrena kraje maja, dakle za nekih mesec dana. To je dobra vest za Evropu jer je Evropska unija praktično jedini kupac nekih 300 miliona doza koje ova kompanija planira da proizvede do kraja godine. Tome treba dodati i najavu Evropske komisije da će kupiti 1,8 milijardi novih doza od Pfizer i BioNTech vakcina. Tu sad već govorimo o drugoj generaciji vakcina koje će biti u upotrebi 22. i 23. godine i koje bi u celini praktično trebalo da budu proizvedene u Evropi. Hvala. Hvala Gajo. Hvala Dušane najlepše na ovom javljanju. Evo, gospodine Zeliću, da se nadovežem odmah za u buduće. Rekli smo na Torlaku bi trebalo Sputnik V, ruska vakcina, ali da se izgradi nova fabrika vakcina u saradnji sa Kinom i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Šta to praktično znači za Srbiju? Pre svega za građane, pa onda za izvoz. Pa upravo to. Ja bih stvarno, iako pričamo o ekonomiji, vratio na suštinu svega o čemu je ovde reč, a to su životi ljudi. Mi ovime spašavamo građane. Naš konačni cilj jeste da nestanu ovi dnevni izveštaji o broju preminulih, o ljudima na respiratorima, hospitalizovanim, da se konačno i naši lekari malo odmore i da se sve ovo okonča. To je jedino moguće uz vakcine i mi sa domaćim proizvođačem kojeg smo, hvala Bogu, sačuvali kada i neke zemlje u okruženju, Hrvatska, Rumunija, to nisu uspele, imamo šansu da budemo nezavisni, imamo jednu stratešku prednost i zaista će Torlak pre svega, kao što je to u slučaju i sa vakcinom protiv gripa i sa vakcinama protiv korone, odnosno i sa novim proizvođačem kineskih vakcina na našoj teritoriji, država Srbija razmišlja unapred i spašava živote svojih građana i to je najvažnije od svega. Naravno da takva strateška prednost i u regionu i na širem globalnom planu će biti izuzetno važna u godinama, možda i decenijama koje slede, kao što je to bilo i decenijama unazad. Setimo se samo da je taj isti Torlak od 27. počeo proizvodnje prvih vakcina, pa 60. godine vakcina protiv dečje paralize koju je poklonio Albert Sabin, tvorac te vakcine Institutu Torlak, znači originalne sojeve. To su sve neke stvari, jedna slavna prošlost, ali može biti i slavna budućnost. Evo, pre emisije smo pričali o tome, pominjali smo naftu, ali mislim da je sada Torlak i buduće fabrike su kao rudnici zlata ili dijamanata koje mi imamo, koji će nam toliko značiti u budućnosti. A hoće li proizvodnja kod nas biti dovoljna samo za nas, da ne moramo da uvozimo druge vakcine? Upravo, ili da li će pokriti potpuno potrebe, znači, stanovništva Srbije? Pa, to je jedna od ciljeva, naravno, strateško razmišljanje od državnog vrha, Ministarstva zdravlja, ministra Lončara, koji je o ovome govorio. Pričali smo i o četvorovalentnoj vakcini, ne smemo to zaboraviti, i predsednik Srbije i ministar Lončar protiv gripa. To je jako važno, time bismo bili jedna od tri zemlje na svetu koje bi imale takvu vakcinu. Naravno, i mi sa strane agencije ćemo sve to iskontrolisati. Direktor Jačović i njegov tim rade na tome da svaka vakcina koja izađe od strane domaćih proizvođača bude verifikovana i priznata u svetu, jer vidimo i u Evropskoj uniji, Evropska agencija za lekove, američka FDA, ta regulatorna tela su izuzetno bitna. Tek kada mi verifikujemo nešto što se proizvodi, oni, ti proizvodi mogu da idu negde dalje i to poverenje mora da postoji i u našoj zemlji. Mi se svi moramo vakcinisati i verovati onome što govori ministarstvo, što govori agencija, ali takođe verovat će nam onda i ljudi u drugim zemljama. Koliko se, gospodine Zečeviću, na taj način bi mogla se promeni i geostrateški položaj Srbije kada je reč o proizvodnji vakcina kod nas? Pa dobro, mislim da je Srbija obeležila velike poene u tokom ove COVID krize, pre svega zato što se opredelila da nabavi sve vakcine ravnopravno i to je omogućilo vakcinaciju stanovništva. I istog i zapad, i to nam je omogućilo u stvari da budemo vodeći u Evropi po broju vakcinisanih ljudi.
i da budemo i dalje ispred tih država koje su mnogo razvijenije od nas i mene raduje što gospodin Gajić kaže da će se oni ubrzati vakcinaciju, što govori o tome što je dobro za sve, naravno, što je dobro za sve. Da li ćemo mi postati geostrateški? Pa sigurno ćemo postati važni u smislu da ćemo mi imati tehnologiju koju ćemo moći da izvozimo i da prodajemo i drugima, ne samo za naše tržište, nego i za za naš region, eventualno za afričke zemlje, za neke za druge kontinente, latinoameričke zemlje. Prema tome, to je jedna tehnološka prednost Srbije i zaista to je jedna velika stvar za nas. Jel praktično to može od ove godine poče proizvodnja ili iduće? Kako je? Nadam su da upravo sa tim ulaganjima, pazite, ovo su vrlo kompleksni, visoko sofisticirani tehnološki postupci, ali mi imamo ne samo opremu i volju, mi imamo i kadar. I ljude, taj kadar koji je zaista prošao mnogo toga na razvoju Torvax flu vakcine, a sada je više nego kompetentan da se poduhvati i novim izazovima. Negde su rekli da se Srbija sve ovo vreme ponašala opet kao nesvrstana s obzirom na to da je poručila i vakcine sa istoka i sa zapada. Pa jeste, Srbija je zaista ovog puta iskoristila taj svoj specifičan položaj i možda i prvi put da mi imamo, da budemo čisti dobitnici iz takve jedne situacije. Do sad smo bili zaista gubitnici, nekako smo bili između te dve strane pod pritiskom zapada i nikako nismo uspevali da se otrgnemo tog pritiska. U ovom trenutku, zahvaljujući toj otvorenoj politici prema svima, uspeli smo da rešimo naše probleme. Ako pogledate situaciju u regionu, ona je izuzetno teška kad je reč o vakcinaciji, pa čak i Hrvatska koja videli ste pre neki dan slike iz Zagreba, gde oni teško mogu da organizuju opšte vakcinaciju i taj broj ljudi. Mi smo imali zaista jedan vrlo, ja sam se brinuo i opšte oko te organizacije, ali to je ispalo dosta dobro. Svi su iznenađeni. Gospodin Popović, ono što sam ja zapamtila prošli put kad ste bili tu u emisiji, bilo je pitanje poverenja u vakcine. Mnogi su i dalje nepoverljivi. Vi ste rekli, ja bih bio duboko razočaran da nije napravljena vakcina u tako kratkom vremenskom periodu s obzirom na to šta je u nauci do sada postignuto. Jel verujete da će sa vremenom, sa većim brojem vakcinisanih ljudi i to poverenje kod onih nepoverljivih da se stvori, odnosno kroz praksu? Kako sad ljudima reći, imamo i Agenciju za lekove, imamo i Svetsku zdravstvenu organizaciju, da postoje regulatori koji vode računa o tome kakve su vakcine, da su bezbedne? Ja mislim da je vrlo važno da razgovaramo o vakcinama vrlo otvoreno i da rešamo nedoumice, dileme. Sa obje noge na zemlji. Nama neće pomoći ništa da razgovaramo sad o tom ratu. Mislim da ono što je najvažnije to je da vakcinacija ide svojim tokom, da se ona ubrza što je moguće više, jer dobra vakcinacija je najbolja reklama i za vakcine i za vakcinaciju. Što se tiče Torlaka, što se tiče budućnosti Srbije, ja mislim da je ključna stvar vizija, jer bez vizije u budućnosti mi ćemo ulazimo u rizik da radimo nešto što će biti kratkotrajno i kratkoročnog dometa. Za vakcinaciju ovde, ja isto tako mislim da je uspjeh vakcinacije COVID-a ključni za uspjeh rutinske vakcinacije poslije COVID-a. I ako mi sada ne odradimo taj posao kako treba, mi ulazimo u jedan problem koji će se onda reflektovati na svu onu rutinsku vakcinaciju koja je isto tako važna kao i ova vakcinacija protiv COVID-a, jer se ona dešava paralelno sa svim ovim što se dešava. Mislim da je, opet kažem, svako ulaganje je vrlo važno, ali mora se imati vizija šta mi hoćemo da vidimo u narednih 5 godina. Da, i kako izaći iz ove krize. Negde je 3 miliona doza vakcina je dato. Juče je imunolog Šekler rekao da je potrebno 4 miliona građana da se vakciniše da bismo živeli normalno. Kada možemo to da očekujemo? Šta vi kažete? To sada zaista zavisi od nas. Vakcine su tu, proverene su, kvalitetne su, efikasne i pre svega bezbedne. Za to garantuje Agencija za lekove. Sada je samo na građanima da nama veruju. Koliko je bilo nuspojave? Šta ste rekli? Nuspojave su izuzetno retke. Evo, sada smo računali 0,00026 je učestalo. Znači, jedna na skoro 4000 se prijavi nama. Te reakcije su uglavnom blage. Maltene nema teških neželjenih reakcija. Zaista, vakcine su upravo onakve kakve
kakve smo mogli da želimo, a to je da su pre svega bezbedne, a zatim i efikasne i da obezbeđuju tu zaštitu i konačno kada se postigne taj obuhvat vakcinacije o kojem govore imunolozi i epidemiolozi, onda će ovo sve nestati, tako da sada je stvarno sve u našim rukama, samo oni koji se do sada nisu odlučili mogu da se konsultuju sa nama i agencijom i Ministarstvom zdravlja Batutom, da ih uverimo da je sve u redu sa vakcinama i da mogu da nam pruže poverenje i pruže poverenje tim vakcinama i da konačno normalno živimo. Hvala, hvala najviše što ste bili gosti Oka ekonomije. Poštovani gledalci, naravno vama hvala što ste bili sa nama. Ostanite i dalje uz vaš RTS. Ja vam želim prijatno večer, ekipe Oka.